Počela sam da se pripremam za žurku. Lice mora da bude sveže i negovano. Da. Da, potpuno se slažem sa tobom, Betty. Kakav užas. Ovu bubulicu moram što pre da iscebim. To je baš ono što mi treba. Ovaj listić aloe će mi pomoći da uklonim bubulice za par minuta. Da. Odlično. Stavit ću to na lice i sačekati malo. Lice nam tako sija. Šta je to kod nje? Ćao, devojke, to je moja maska. I čini se da je vreme da je skinem. Lice mi je tako hidrirano. Ali višak ću obrisati peškirom. Strašno. Pa dobro, neke. Mislim da možemo da nastavimo sa pripremom. Stilisto, dođi ovamo. Treba mi šminka i frizura za žurku. Na usluzi sam vam, gospođice. Tako je, još malo. Eto. Ispalo baš dobro. Wow, divna si. Ali ja ću se sama našminkati. Obožavam roze boju. Stavit ću roze senke, zatim dodati eyeliner. Obavezno treba namazati usne. I eto, još par šljokica. I to je to. Ja ću biti prelepa. Jess, šta to tamo radiš? Šminkam se. Kako ti se čini, vidi? Zar nisam prelepa? To je klovn. Ja se bojim klovnova. Šta? Zar sam toliko loša? Ovako? Jao, uplašila si me. Šta je to sa mojom kosom? Ne, osedela sam od straha. Ne brini, imam kreativno rešenje za tvoj problem. Eto, sad ću uzeti šampon za kosu. I stisnut ću malo ovde. A sad ću uzeti punjenje od flomastera i dodati ga u šampon. Tako je, sad ću sve promiješati. Super! Ostalo je naneti boju na pramen i zamotati ga u foliju. Ponovit ću to sa cijelom kosom. Trebaš malo sačekati. Eto! Da li sigurno znaš šta radiš? Smiri se. Mislim da je već spremno. Hajde da vidimo šta je spalo. Wow, pogledaj svoju novu boju kose. Šta? Ne mogu da verujem. Izgledam prelepo, Jess. Baš ti hvala. Ostalo je dodati još par detalja. Neverovatno, baš sam lepa. Čiji je to pas? Kako je sladak. Dođi ovamo. Šta je sa mnom? Svrbe mi oči. I kija mi se. Šta je to sa Jess? Je li u redu? Da, u redu sam. Samo što sam alergična na pse. Ne brini. Znam kako da sakrijem sve tragove. Eto, ovo liči na blago rumenilo. Dodat ću par pegica. Zatim ću staviti eyeliner i namazati usne. Eto, pogledaj se. Izgledaš prelepo. Zaista, Liv, hvala ti. Nema na čemu. Ne, ovakva na žurku ne idem, stilisto. Hajde, pronađi mi odgovarajuće odelo. Biće urađeno, samo trenutak. Da, ovo. Ne, nekako je obično. Ovo? Hajde još nešto da pogledamo. Šta? Nema šanse. Ovo je savršeno. Da, slažem se. Biram ovo. Gospođice, a šta je sa blatom? Ja onda, izvoli. Neverovatno. Ne to. Ništa mi se ne sviđa. Šta da radim? Možda da zavirim u ormar? Tamo će se sigurno nešto naći. Neka me neko izvuče u pomoć. Baš ti hvala. Ovo je baš ono što mi treba. Jess, šta je to na tebi? Jao, konac sviri.
Stani, sad ću da ga izvučem. Jao, Betty, izvini. Jao, Betty, uzalud si to započela. Jao, šta radiš? Liv, stani! O, dosta! Nemoj više! O, ne! Okej, ovo ću da odsečem. Ups, izgleda da sam malo preterala. Jao, Jess, jadna, nemoj plakati. Smislit ćemo nešto? Da, sad ćemo ti pomoći. Ne. Ne, bre. O, ovo je baš ono što treba. Hajde, Jess, moraš da izdahneš. Dobro. Juj, nešto mi je skroz tesno. Lepota zahteva žrtve, draga. Hajde, izdrži. Odlično sam. Jao, šta je sa njom? Tačno. Treba će mi ova zavesa. Aha, okačit ćemo je ovde. Wow, izgledaš super, draga. Wow, stvarno, baš vam hvala, devojke. Nema na čemu. O, da, mi smo prave lepotice. Devojke, a vreme za žurku. Eto, žurka je počela. DJ svira najbolju muziku. Ovo će biti pravo ludilo. Da, ludujemo celu noć. Šta? Kakva je ovo muzika? Moja je bolja. Da. O, a evo izlaska naših devojaka. Neverovatno. Šta? Ko je to? Jao, ne mogu da verujem. Ko su ove? Da, to smo mi. Ćao svima. Ko je ovaj lepotan? Ti si ljubav mog života. Jel jesam? I ti si sladak? Jel jesam? Tako sam gladna. Sad ću te pojesti. Gdje ćeš? O ne, ni pričala o meni. Moj kolač, tako te volim. Ne brini, šmekeru. Imaćeš sreće drugi put. O, da. Ne, prestani da jedeš. Šta vam je? Ali to je ukusno. Ups, sad će nešto biti. Šta je to bilo? Ne vidim ništa. U pomoć! Ko je ugasio svetlo? Kakva glasna muzika! Užas! Ogluvećemo! Ugasite muziku! Šta se desilo? Ne brinite, stigao sam baš na vreme. Dakle, ti možeš da ideš, druže. Svaki problem sa tehnikom uvek može rešiti obična voda. Eto, to je to. Galame više nema. Ali nema ni muzike. Ne brinite zbog toga. Gledajte pažljivo. Disko čistač je došao da pokaže vam pravu muziku. Hajde svi da plešemo. Ovo je pravi disko. Izgleda da je neočekivani gost spasio večer i žurka se nastavlja. Pogledajte kako se svi ludo zabavljaju. Wow, to je tako zabavno. Ja bih voljela da dođem na takvu žurku. Ludujemo! Da, super! Ćao svima, ja sam nova učenica, zovem se Jess. To je moj labubu, sama sam ga napravila. Šta? Ozbiljno? Pa on je grozan, luzerko. Skloni se s puta, štreberko. Gledajte šta ja imam. To su originalne igračke, labubu.
Da, imam 5 komada. Šta to pričaš? Hajde, dođi ovamo. Eto kako izgleda pravi Labubu. I za razliku od tvojih, on ne visi na rancu. On nosi moj ranac. Šta? A to je neverovatno! Ojoj! Nisam mislila da u ovoj školi ima toliko bogatašica. Jadni Labubu. A zašto je na lancu? Hajde, kreni. Idemo dalje. Moram da te pokažem celoj školi. O ne, Labubu, ne odlazi. Baš mi ga je žao. Moram hitno nešto da smislim da ga oslobodim. Da vidimo šta imam. Aha, to je moj doručak. Odlomit ću poklopac i bacit ću ga da pokidam lanac. Sklonite se svi! Da, uspela sam. Šta? Kakav je to zvuk? Šta je sa mojim lancem? Moj Labubu! Šta? Lanac je pukao, ali ko je to uradio? Da, slobodan sam! Hvala ti puno, spasila si me! Sada mogu da se vratim kući svojoj porodici! Pođi sa mnom, upoznaću vas! Svidjet ćeš im se! Šta? Gde? Ali ti si moj! Ćao, vidimo se! Ćao, molim! Hoćeš da ti poklonim jednog svog? Ne bre! Pa dobro. Ja, ovaj škola je totalni cringe. Svuda sama sirotinja. Jao. Okej, sad ću svima da pokažem kako se provode pravi bogataši. Ovo u životu nigde nećete vidjeti. I da, direktan pogodak. Što je to? Ko je to uradio? Luzeru? 98, 99, 100. Izgleda da ovo više nije moja loptica. Baš je čudna. Šta je to? Golf u školi? Strašno. Okej, gde je moj neseser? Vreme je da popravim šminku. Počet ću od očiju. Da, stavit ću senke. Zatim nacrtati stelice. Dodati pegice. I obavezno namazati usne. Tako sam Ups, izvinjavam se. Evo mog ormarića. Da vidimo. Udžbenik iz matematike. A kome to treba? Ali ovo je već nešto zanimljivo. Obožavam da vozim skijt. Zahvaljujući njemu u prošloj školi su svi mislili da sam cool. Gledajte šta mogu. I moj glavni trik. Gledajte pažljivo. Ne izgleda da je to nastavnica. Jo! Padam! Ajoj! Kako boli. Zabranjeno je voziti skate po školi. I ne pravim izuzetke ni za koga. Uzmi taj udžbenik i brzo u učionicu. Hajde! Odlazite svi. Čas počinje. Krenite! Gospođice Phoebe, a možda biste za mene ipak mogli da napravite izuzetak? Šta je ovo? Novac? Ja se ne kupujem! Zapamti! Marš na čas! Pa dobro. Svako može da se kupi. Pitanje je samo čime? Šta je to? Dijamant? Dobar pokušaj, Molly, ali ne. Idi na čas! Nemoj terati sve da te čekaju. Ova deca me izluđuje. Strašno! Jau, vreme je da i ja idem na čas. Dakle, deco, danas svi pišete test. I za svaki pokušaj prepisivanja odmah dajem kec. Jel vam jasno? Hajde, možete da krenete. A ja vas posmatram.
što trik sa parama nije prošao, vreme da iskoristim svoj rezervni plan. Tako je dobro što sam se unapred pripremila. U ovoj slamčić imam papirić sa odgovorima. Treba samo da ga izvučem i eto. Dobra ocena mi je u džepu. Direktno ispred sebe vidim metu. Prepisivanje, jeli? Ja to neću dozvoliti. O ne! Bože! Da, uhvaćena si. Upozoravala sam vas. Pala si na ovom testu. Moj plan je mnogo jednostavniji i bolji. Hej, Štreberu, hoćeš li malo da zaradiš? Hajde, reši taj test umjesto mene i požuri. Jo, ovaj test je tako težak. Joj, još mi se i olovka polomila. Gde mi je ranac? Ne, to nije to. Ne, bre. O, kečap. O, to bi moglo da mi pomogne. Da, sad ću da uzmem čepkicu. I eto, mogu nastaviti da rešavam test. Još malo. Odlično, ja sam završila. Vreme ističe. Hej, Štreberu, gde je moj test? Daj ga ovamo brzo. Šta? Jedinica? Jel ovo neka šala? Nisam ti za ovo dala pare? Pa kakve šale, draga moja. To je zaslužena jedinica koju si dobila zato što si pokušala da prepisuješ. Poznati su mi svi vaši trikovi. Ne možete me prevariti tako banalnim forama. Dakle, šta imam ovde? Jasno. Neko je ipak uspeo. Izvoli, zaslužena petica. Svaka čast. Jao, ma daj, nema na čemu. Možeš da se odmoriš. A vi učite. Posle škole danas idem na probu. Imam svoj rock band. Jao, to je tako cool. Seme, ti si tako lep. Zdravo, lepotane. Hoćeš li sa mnom u šetnju posle škole? Ili da pođeš sa mnom na sladoled, ja častim. Kakve lepotice. Hej, a šta ti hoćeš? Smetaš mi da prođem do ormarića? Da, izvini, naravno, prođi. Hvala. O ne, moj skejt. Skoro sam zaboravila da ga je nastavnica polomila. Šta sad da radim? Nemoj tako da brineš. Znaš, video sam kako dobro voziš. Izvoli, poklonit ću ti svoj skejt. Čak ću tvoje ime napisati na njemu. Baš bih voleo da vidim tvoj glavni trik. Wow, Seme, hvala ti puno. Tako si dobar. Nema veze, nas dve uvek imamo rezervni plan. Momci, hajmo u šetnju. Da, vodimo vas na sladoled. Neka idu, a bez njih će nam biti bolje, jel da? Ups, ne gledajte, molimo vas. Jao, strašno, hajmo odavde. Oho, Melissa i Jenna su donele dve ogromne kuće za lutke. Tako je sjajno. A gde su lutke? Evo ih, ali njima se ne sviđaju njihove nove kuće. Ipak, devojke već imaju ideju kako da sve poprave. Melissina kuća će biti zlatna, a Jennina srebrna. Divno. Da, a već sam odlučila da su mi za ukrašavanje kuće potrebni kristali. Sad ću ih sipati na krov. Gledajte kako lepo svetlucaju na suncu. Pronašla sam i idealne srebrne okvire za prozore. O, to izgleda jako dobro. Baš mi se sviđa. A na krovu ću okačiti balkon. A između spratova prelepu rasvetu. Super! Kakva je to buka? Oho, kako brzo. To je dostava mojih zlatnih poluga. Njima nameravam da ukrasim kuću. Biće tako divno. Dakle, stavit ću poluge na krov. O, da, divno. I obavezno mi treba balkon.
Stavila sam još zlatne okvire i ukrasila zlatom prostor između spratova. A sada hajde da stavimo tobogane. Super! Pritisnut ću ovdje. A sada se u bazen prosipaju zlatni i srebrni kristali. To je tako super! Lutke, jeste li spremna za plivanje? Onda krećemo! Juhu! To je tako cool! Upale su pravo u bazen? Melisa, nas dve smo najbolje! Da. Jenna, ja ću početi prva. Potreban mi je nakit. U ovoj kutici se krije veoma lepa ogrlica za moju lutku. Postavit ću je ovdje. A pored će biti minđuše. Ne sme se dirati. Ovo će biti soba gdje će stajati sav nakit moje lutke. Ima ga tako puno. Čak sam se umorila dok sam sve to postavljala. Moram da popijem kafu. Moja kafa je sasvim neobična. Sa zlatom. O, da. Hajde da popijemo još malo. Kako su mi lepe usne. Oho. I moja lutka želi šoljicu kafe. Dobro. Sad ću je napraviti. Dakle, stavit ću ovdje aparat za kafu, torbicu i desert. Sada moja lutka može ovdje da pije kafu. Sve samo za tebe, draga moja. O, Jenna je već tu. Hoćeš bombonu? Izvoli. Hvala. A ja ću među vremenu odštampati novac za moju lutku. Hajde da probamo. Uspelo je. Savršeno. A sada treba iseći novčanice. Tako je. Odlično mi ide. Uzimam jednu. Uspelo je. Dakle, stavljam novac u mašinu za brojanje. A pored će biti kasa. Ovdje će stajati sto za zlatara kako bi pravio novi nakit. Gotovo. Prva soba je potpuno spremna. Sada moja lutka može da razgleda sav nakit pa ima. Hajde, isprobaj svaki komad. O, tako ti dobro stoji zlato. Pogledaj, tamo se već pravi novi nakit specijalno za tebe. Znala sam da će ti se svidjeti. Uživaj. I ja sam već smislila šta će biti u prvoj sobi moje lutke. Potrebno mi je veliko ogledalo. Obožavam da gledam svoj odraz. Ovo nije obično ogledalo, već čitav stočić za šminkanje. Treba samo poređati šminku po celom stolu. Odlično. Ovdje ću staviti fotelju, a na police ću poređati aksesuare. A tu će biti druga fotelja. Sad ću izvaditi kulturnu haljinu koja je upravo stigla. Wow, savršene. Moja lutka će u njoj izgledati divno. Okačit ću je ovdje. A dalje ću staviti još malo polica. Na njima treba poređati preostale aksesuare. Gotovo. Moja lutka može da oceni sobu. Tu možeš popraviti šminku. Da, tako je. A ovdje da isprobaš nove cipele. Super! A tu da izabereš torbicu. Kako je sjajno ispalo. Što to stiže? O da, stigla je spavaća soba za moju lutku. Toliko dugo sam je čekala. Ovaj zlatni krevet je nevjerovatno mekan. Pronašla sam idealne jastuke za njega. I sve je zlatno, o da. A evo i garderobera moje lutke. Ona ima čak 2. Ovdje ću okačiti fotografije moje lutke, a tu ću staviti sto. I obavezno treba lep stolnjak. Tu će stajati bočica omiljenog parfema moje lutke. Miris je fantastičan. A dalje ću staviti kolica za kofere. Moja lutka stalno negde putuje. Gotovo, brzo pogledaj. Da, nisam zaboravila na tvoj omiljeni parfem, draga. A tu su svi tvoji outfiti. Pa čak i više. I još sam ti kupila novi laptop. Super je ispalo, baš sam srećna. Jao, šta je to? Šta to Jenna baca? Ovo mi ne
treba. I ovo isto. Bez veze. I ovo je užasno. Fuj. A šta je ovde? Da, to je savršen krevet. Stavit ću ga ovde. I stavit ću što više jastuka. O, da. Ovaj krevet izgleda savršeno. A šta je ovo? I šta će mi obična kada? Mada čekajte. Mogu je napuniti dijamantima. Da, to je već druga stvar. Cool. Jenna, moja lutka odlučila da tvojoj pokloni predivan novi Dior parfem. Ovo je naš prvi Dior. Hvala, hvala. Odlično. Stavit ću ih ovde, pored ostalih bočica. Na ovoj polici neka budu sveži peškiri i sunđer za kupanje. Ovde ću staviti stolicu i sto. Odličan časopis. Wow, pogledaj ovo. Poređat ću časopise na stolu. Uspelo je. Sada moja lutka može da se kupa u dijamantskoj kadi. Lezi, draga. Stavi masku i uživaj. A posle možeš piti ukusan koktel i čitati časopis. A kad se umoriš, odspavaj malo. Da. Čekaj, Melisa. Zar se i ti to tamo odmaraš? Razmišljala sam, ali već znam šta ću sledeće. Napravit ću igraonicu. Tu ću staviti aparat za igrice, televizor i igraču konzolu. A sad ću uzeti kutijicu za prsten. Prsten mi ne treba, a ovo ću koristiti kao fotelje. I treba mi još aparat sa bombonama. Stavit ću ih ovde. A tu neka stoji hoverboard. Baš je dobro ispalo. Sada moja lutka ima sopstvenu igraonicu. Tu možeš da se zabavljaš sama ili da pozoveš prijatelje. Čak imaš i svoj aparat sa zlatnim nakitom. Sve to za tebe, mila. Igraj se. Vidim da si presrećna. Savršen manikir. Okej, a sada mogu da počnem sa sobom. Dakle, ja želim srebrnu fontanu. Sad ću sipati srebrne šljakice. Kako prelepo. A sad ću staviti stolice i sto. Šta je ovo? Da, tako je u redu. Super. Kako lepo miriše torta. Poređat ću na stolu sve omiljene slatkiše moje lutke. A tu ću staviti policu. I tu ću isto poređati kolače. Sada moja lutka ima svoj restoran pravo kod kuće. Prijatno, draga. Da. I ova fontana je za tebe. Imam ideju. Želim da sa lutkom odem u goste kod Melise. Zdravo, došle smo u goste. Baš mi je drago što ste svratile. Lutke mogu zajedno da se igraju u igraonici. Ovdje je tako zabavno. Gomila različitih igara. Jenna i ja smo baš bile vredne. Napravili smo savršene kuće za lutke. Moja je potpuno zlatna, tako je divna. A i Jennina srebrna kuća je prelepa. Čak smo smislili i da napravimo zajednički bazen. Pišite u komentarima vaše mišljenje.